Dok sumnja kako je njima tamo, ovako je non stop, samo ovde ti plačeš i sve. Šta se ovde dešavalo? Pa ništa, to je prilike malo pravo što smo pričali. Nije ništa drugo nije rečeno. Ja sam i rekla, i malo i ja preterujem stvarno i mislim da sam večeras ja pogrešila. Dobro, uđeš u vezu, bre, treba da govoriš. Dobro, znam, čekaj mi, pusti me da kažem. Mislim da sam ja pogrešila. Mislim da sam ja večeras pogrešila i malo nešto. Trebalo je da imam više razumevanja i trebalo je da imam drugačije skroz da odreagujem. Uopšte mi se ne sviđa kako sam odreagovala i krivo mi je, žao mi je, izvinila sam se i bez veze, uopšte nije trebalo tako. On negde tu svoju sekiraciju koju ima, koja opet nema veze sa mnom, nažalost, ja sam mu rekla i juče sam mu rekla i danas mu kažem, ja kad bi mogla da mu preuzmem pola toga, samo da se malo manje sikira. Da bi mogao pola bola da ti uzem, Jarane. Jarane, da. Tako da, kažem, pogrešila sam ja ovaj večeras i ne bih voljela više nikada da mu vidim facu kako je imao večeras, tako kako negde, kao da gledao me čudno. I što se mene tiče, evo, koliko god je ostalo da smo tu do kraja, što se mene tiče, više nikada neću da... Hoćeš se potruditi malo? Da, apsolutno, i nikad više neću da... I nikad više neću da dozvolim da zbog mene ima takvu facu. E sad, zbog svojih stvari, tu ću sa druge strane opet da se trudim da mu pomognem koliko mogu, pa čak i kad ima te minus faze, koje su sad takve kakve jesu, jebi ga, neću ja da dozvolim da ima minus faze. Lepo vam je ovako da sedite zajedno. A ne ono ovde, ti tamo, samo ovako radiš. Razumem pa, okej, malo ovo, ali gledajte, provodite vreme zajedno. Ja sam njega pitao, ste vi ljubili sina, sam te pitao. Kaže, jesmo sad na reklamama. Jesmo, nego nismo tokom emisije zbog Karmina. Kako izdržite kad ste se tek smuvali, Dominik? Pa tako izdadimo odvojeno. Aha, da ne bi bilo celo večer. Da ne bi bilo celo večer, da. Tako da, i stvarno tako mislim, uopšte se ne vadim sad nekom glupom pričom, stvarno mislim da sam ja pogrešila i već kad smo ušli u vezu, trebalo bi da se opustim, da razmišljam o tome, a kad on bude imao minus fazi i ovako, ja ću da se potrudim da ih nema. Eto. Ajde čujemo i njega. Anđelo, ajde molim te. A to je ono što sam pričao malo pre. Ovaj razgovor je trajao još mnogo duže nego ne možemo sad da pustimo ovde Ikovu slavu. Ja sam njoj rekao, ako je nama, evo ovo je možda danas, imali smo ovakav razgovor, inače nam je sve neka zajebancija i ljubljenje i ostalo, ja sam rekao, ako je nama, lepo, ako sam ja srećan dok sam s tobom, ti srećan dok si sa mnom i kada smo zajedno, lepo nam je, to je to. Nema razloga da ako ja sedim za stolom, na primjer ona mene za stolom vidi da ja razmišljam o nečemu i ostalom. Ja kažem, i drugi ljudi vide da sam ja bolje, okej, neko će da smatra da ne bi trebalo ni da imam uopšte nikakvu sekiraciju zbog toga što smo nas dvoje sada zajedno, ali prosto takav sam. Jednostavno, Sandra, on je dečko koji je ušao ovde i rekao, ja sam sad svestan sebe, mnogo sam sazreo. Došao sam ovde da, evo, mogu da budem komentator i da pokažem da se komentariše bez uvreda, bez, na drugi način. Tako je bilo. I bilo. Jednostavno, desilo mu se to što mu se desilo i on sebi ne može to da oprosti. Nije to sad da on ima nešto, da on gaji ne znam šta negde u svoje glavi. Ne, ja sam mu... On jednostavno ne može tako lako da pređe. A preći će ono... Da, ja sam i rekla, i sinoć na žurci, nije sinoć. Ne sinoć na žurci, nego preksinoć na žurci. Ti mi izađe odavde. Veruj mi, kad je to u pitanju, ta situacija, veruj mi, preksinoć u žurci, evo sad sam mu rekla, preksinoć u žurci sam ja pomislila ovako, meni ova priča uopšte ne smeta više. Mnogo razmišlja i ona, mnogo razmišlja ona, mnogo... Jeste. Znaš? I onda na njegovo razmišljenje tako je... Mislim, ona je prva veza ovde, kako to objasnim, ona 10 dana pred kraj realit je našla momka. Naravno, ali opet kažem, i ona ima sigurno svoje neke, u svojoj glavi zasebne neke za nju sekiracije ili brige ili bilo šta, ja ovamo svoje, ali ako smo zajedno lepo funkcionišemo sve, nema razloga da, to je ono što sam rekao, nema razloga da imamo ovakav razgovor, bolje da imamo sve ono što imamo, kažem, i priču, i zanimljivost, i ljubljenje, i ovo i ono sve, pogotovo što je ostalo toliko malo vremena, a kad budemo izašli odavde, idemo, kao što sam rekao i na snimku, pičimo. Tako da, pičimo, idemo svojim putem, tako da... Koji dan ste se vi poljubili? Koji je to ono dan bio? Predljak noć. Predljak. Od ponedljaka je vaš poljubac u trendingu non stop. Ja kažem da ti je pesma, da si ti bila tako u trendingu. E, debni kraj bio. Ljubila, da si znala, ljubila bi se odmah, ne bi snimala pesme. Ja sam rekao već sam još pet godina. Tako da, to je to, ali... Bolje smo sa svađom nego snimali pesme. Više smo u trendingu sa svađama. Ali rešili smo, popričali smo sve mu to, mislim da nema... I mnogo su vas podržali na svim društvenim mrežama i ljudi, stvarno. To je nešto lepo što je trajalo dugo, nikako da se smuvaju. To mi je drago, ali više bih voljela da
on bude dobro i ja ću da se potrudim, eto koliko god je ostalo ovde, da ako ništa drugo, da zbog mene nema ni jedan problem. E, super. A ja ću da se trudim da manje razmišljam o nekim stvarima. Kako da ga raspoložiš, sad ne znam da li ćeš pristati kraj. Ja mislim da Miki ne treba da se javlja uopšte za komentar, ovaj sad koji je hteo da kaže. Ja ću stavljati. Ovaj, da. Ej, njemu niko nije istrljao leđa 10 meseci, je li tako? Pod prošle sezone. E, to ti. Večeras možda dobije masažu, toliko će da mu istrljam leđa. Lakto ima. I nogama, boga mi. Ja sam sam obavio. U svakom slučaju, da, šta god, kako god, ja što se večerašnje večeri tiče i uopšte ovog razgovora prihvatam skroz krivicu na sebe, trebalo je malo drugačije ja da odreagujem, ali eto, imala sam ja neki moment bez veze i neće više to da se desi. Anđela, kako ti izgledaju Sandra i... Tamo si je stavila usta. Nema veze. Kako ti zedaju i ovo što sad videla, ovaj razgovor, gde ima i suza, i sete, i šaputanja, i poljubaca, nekako prava neka ljubav? Pa ne, Milane, meni se to nije predstavljati od samog početka, ali mislim da je to Stefan prije rekao ili neko, ne znam, da Sandra malo je nesigurna, kao da je malo bila pod pritiskom možda od Đedovića, pa sad je malo nesigurna da li je donijela pravu odluku, da je možda sačeka da izađe vani. Đedović je teo da bude uveren. Da li ona to samo u svojoj glavi utripovala da njoj to ne treba, on je stalno nju dizao na besa i dižao nju, on što galami na nju, to nema veze. Kad Sandra nije tu, čuju gledat šta priča ono Sandri. Pa da. Da ona nije devojka koja treba tek tako da... Zato je galamio da prestane da laže ako se zaljubila, da kaže zaljubila sam se. Da bude konkretna, kao što zna druge da komentariše, kada je ono došlo vreme da... Tako bi Đedović možda da je naš... Legitimitet u bilo čemu, razumeš, izgubiš legitimitet, druže. Bravo. Ovde 20 meseci pričaš jedno tisto, a ja znam celu priču i ti ustaneš i muljaš. E pa ne može tako. Tako je. Znaš, kad mogu da jedem govna, za ovo mogu da jedem govna i da ja pogrešim, što? Izvoli, Anđela. Da, pa mislim da nekako malo, zato je možda ovih dana još i u tim nekim ženskim problemima u PMS-u, pa onda se malo preispituje da li je možda bolje bilo da je sačekala da izađu vani, da on malo tu svoju glavu vrati onako na fabrička podešavanja i kakav je stvarno. Možda se malo pita da li je ta odluka onako ishitrena bila, jer se to tu noć desilo kroz sat vremena od toga što je bilo tu sa rasprave za stolom do toga da su ušli u vezu, jer ona nije nekako generalno, ne kažem da je brzo donijeta odluka, naravno da nije, ali u trenutku kad se ustala, kad je bila podignuta za izolaciju, kao što je sama rekla, bila u fazonu, e, zbog njegovog izlaganja nikad neću s njim ući u vezi, pomislila je u glavi, a već kroz sat vremena na osnovu tog manjeg pritiska, da kažem, već je ušla u vezu sa njim. Šta da radim? Tako da mislim da je možda zbog toga malo onako preispituje se, jer naravno da je Anđelo sreće, pa ljudi mi oni tako fino funkcionišu kod njih ja vidim. Ja sad ne znam, u izolaciji vidjeli smo na klipu, ja vjerujem da i tamo lepo funkcionišu, obzirom da vidim da zaista su i prije toga što su stupili u vezu super funkcionisali, ali ona se sad boji toga da li je možda malo ishitreno reagovala, iako je toliko željela, jer nema povjerenja. A povjerenje, kao što znamo, normalno da je to, pogotovo ona ne ulazi tek tako u vezu, ovo je prva njena veza u realitiju. Tako da smatram samo da je to razlog zašto ona plače, zašto je nesigurna u sve to. A sa druge strane stvarno vidim i da je srećan, rekao sam i sutra dan kad sam vidjela onako tu, vidim da je srećan, da je zadovoljan zato što je pored muškarca kojeg eto mjesecima na neki način čeka da se to nešto desi, da on bude realan u svojoj odluci, da kaže želim Sandru. I onda sad sve to kad se desilo, generalno je bila nepuna povjerenja i sad joj treba da izađe vani da nekako vidi da se on vratio, da je srećan pored nje onako kako ona njega poznavala, vjerovatno i ranije i prije svega ovoga što je bilo sa Dalilom. Pa ja bih sam volila da je on srećan, a sad... Pa on jeste, on jeste srećan, ali dok ne dođe vjerovatno kući i te svoje neke stvari ne postavi na mjesto sa porodicom, prijateljima, sve o čemu se pričalo, mislim, svi znamo o čemu se pričalo u kući, nije onako u potpunosti srećan, jer to su neke stvari koje su mu naravno na prvom mjestu da bi mogao u suštini da bude skroz srećan. Ali generalno da mi se čini da fino funkcionišu i stvarno da je taj odnos onako ide uzlaznom putanjom, stvarno jeste, tako da eto. Hvala ti, Anđela. Evo baš sad pričam kako si bez dlake na jeziku. Gledamo sljedeći videoklip da vidimo čiji je.